Uprvo ćemo prisustvovati promociji vaše najnovije zbirke pesama pod nazivom Sve moje pesme. Evo prilike da nam kažeš da doduše nisam čitao pesme, ovu zbirku pesama, ali evo da nam kažete o čemu pišete. To su sve moje pesme. Ja sam napisao pre nje jedno 50 naslova. I kasnije sam nastavio, znači sve tu sakupljeno u jednu knjigu. 120 naslova, pa u njima se piše sve dogodovštine, sve što se dešava okolina u mome selu, tu najviše poznajem i najviše pričam. A može da se kaže da je to, kako se kaže, kad sam autobiografska i o meni, pričat ću i tu, čućete i nadam se da će ljudi biti zadovoljni. Dakle, upravo inspiraciju nalazite u svom okruženju, neposrednom okruženju. Jeste. Ali svoje doživljaje pretvarate u stihove. Jeste. 99% u stihovima sve to stoji. Sve. Koliko znam, ima tu malo jedne kritičke note u vašim pesmama, da se i na takav način osvrćete prema svojoj okolini. Pa, vidite, ja kažem, nisam pesnik, u stihovima mora da kažem, nisam pesnik, ali stihove vređam, u svom stilu, ali nikog ne vređam. I sa željom da ih više bude, kad ih čitam, da vesele ljude. A ako se prepoznaju lično, ništa ne bi bilo neobično. Neka prst na svoje čelo stave, sve slabosti, greške neki sprave. A rekli bismo sve dobronamerno? Sve to dobronamerno, ništa zlonamerno. Ljudi se prepoznaju i ako ga lično pogodi, to ispada tako kroz humor da se i sam sebi nasmeje. Koliko ste do sada napisali, odnosno izdali knjiga, zbirki, pesama? Napisao sam, ja kažem to na književnom jeziku, ova prva pesma što sam teo da ide u humanitarne svrhe, 180 naslova. A tu ima, plus dogodovštine, moje dogodovštine i one su jako zanimljive. To su u vidu vica, da se čovjek stvarno nasmeje, ali to su istinite moje priče. Ima i vicevi u njih malo nešto, isto moji vicevi što sam ja, na primjer, izmislio. A u ovu pirotsku ima 120 naslova. Rekli ste pirotska, da li to znači da je pisana na pirotskom govoru? E, to da vam kažem. Ja znam kad su bili živi moj deda i baba, kako su govorili na pirotskom dijalektu. Pa znam i mama i tata kako su govorili na pirotskom dijalektu. Pa sad ja kako govorim. Pa moja deca kako govore. Sve to ide, malo se, da kažem, poremeti, pobrka. Nije pravi onaj pirotski dijalekat, ali ja sam napisao do moje godine. Pa dobro, sve se menja. Jezik je živa tvorevina. Ali neće moći posle čovek 20 godine da napiše ovako nešto. Ovo je nešto za pamćenje i ko je pre mene napisao, to je pravi onaj, evo, mlađa deca ne znaju pojedine reči šta znači. Ne znaju. Znači, to ostaje za sva vremena. Pa ja ću da ispričam i tu priču. Dobro, ja ću kasnije da je pročitam. Ja napisam knjigu i kažem da bi znali od kolege nema koji da ju povali. Ić se ne sećiram i mnogo me ne čudi što je svako spreman samo da ju kudi. Za bojazan mislim nema elementa što u mene možda vide konkurenta. Čitalac je važan, on će da odredi da li je knjiga loša ili nešto vredi. Ja neću da patim ili pak da kažem kako ciga konja uvek će ju valim. Moje remek delo, knjiga najbolja je, ako ne veruješ, uzmi pročitaj. Ako ste na brigu ili nervozno stanje, ima bi potkara samo na smejanje. Ovo moje delo strašno obožavam, zato vaš to kažem, garanciju davam.